Naša priča dana. Danas sa profesorom doktorom Zoranom Kovačevićem, internistom i nefrologom, pričamo o stresu, o tome kako stres utiče na današnjeg čoveka i zašto je čovek današnjice ugrožen mnogo više. Dobro jutro i hvala vam što ste i ovog jutra sa nama. Dakle, stres nekako je sve prisutan i o tome stalno govorimo, jesmo s jedne strane navikli, međutim čovekovo zdravlje i nije toliko naviklo na stres. Pa nije, to se zove stil života. Znači, faktički mi smo danas izloženi strašnom stresovima koje mogu biti akutni i hronični. Radi vaše informacije, neka procena Svetske zdravstvene organizacije, kasnije ćemo znači u razgovoru to i doći do tih podataka, negde oko 70 do 75% bolesti koje su uzrokovane stresom uzrokuju smrtnost, od ukupne smrtnosti. To je u razvijenim zemljama, znači sa visokim standardom, gde je stres daleko više zastupljen. U ovim slabije razvijenim, nerazvijenim zemljama to je negde oko 40 do 50%. Znači i oni imaju stres. Mi živimo jedan užasno brz život i to sami primećujete da godina prođe kao sekund. Čak se neki put neki od mojih prijatelja našali kao da je neko ubrzao vreme. Jednostavno živimo u jednom materializovanom svetu gde smo zaboravili na one osnovne vrednosti. Ne kažem da treba se vratimo u kameno doba ili pre 100 godina, ali jednostavno smo zaboravili na druženje. Stres može biti akutni i hronični. Akutni je znači nešto što je trenutno izazvano nekim nemilim događajem, da li je to saobraćajna nesreća, da li je to neka povreda koju ne možemo stvarno da izbegnemo. A hronični to je koji je mnogo opasniji za ljude, to je koji traje konstantno i koji jednostavno proizvodi, kasnije ćemo kazati šta sve on proizvodi, koji proizvodi mnogo problema i mnogo bolesti. Jedan je od uzroka mnogobrojnih bolesti. Zato i ovo nije slučajno što je Svetska zdravstvena organizacija izašla s ovim podacima, verovatno na osnovu izveštaja Ministarstva zdravlja svih zemalja sveta. Šta je bitno kod akutnog stresa? On je mnogo manje opasan, znači on traje jedno kraće vreme ili duže vreme, malo duže vreme i onda se prekida. Međutim, hronični stres kome smo svi mi izloženi je mnogo, mnogo opasniji. Šta spada u stresne situacije? Rekli smo povređivanje, ne daj Bože smrt nekog od članova porodice. To su neke situacije koje ne možemo izbeći. Znači, gde stvarno stres mora, je prisutan i samo vreme može izlečiti i smanjiti njegovu prisutnost u nama samima. To je životni tok. To je životni tok, tačno. Međutim, postoje stresovi koji se, naprijed stres na poslu, stres sa susedima, komšinama, stres sa decom i tako dalje. Stres u porodici, da. Kad je u porodici, to su ti hronični stresovi koji dovode do mnogobrojnih poremećaja. Šta stres može da uzrokuje ako traje? Znači, stres ne bi trebao da postoji. Međutim, ovakvom je brzom načinu života, u jurnjavi za novcem, za boljim standardom, stres je veoma, veoma izražen. Šta stres prvo izaziva? Dakle, odakle se kreće? Prvo stres, jedan centar, da ne bi zamarao gledalce, u mozgu koji je faktički centar i za stres i za naša osjećanja. Kada dođe do stresa, on šalje u hipotalamus i uglavnom hipotalamus, znači to je deo mozga, on aktivira simpatikus. Simpatikus je poznat po tome, možda većina vaših gledalaca zna, simpatikus i parasimpatikus, ubrzava rad srca, povišava krvni pritisak, povišava šećer i tako dalje. Međutim, ono što je veoma bitno u tome hroničnom stresu, deluje se i na nadbubrežnu žlezdu koja se nalazi na nadbubrezima i luči se
povećane količine kortizola i adrenalina. Adrenalin izaziva pritisak brzo, ubrzan puls i tako dalje. A kortizol, da bi približio vašim gledaocima, to nažalost većina ima u svojoj porodici nekoga koji boluje od neke autoimune bolesti, sistemskog lupusa, reumatoidnog artritisa, to su kortikosteroidi koji snižavaju aktivnost imunološkog sistema. I kao posljedica toga jednostavno dolazi do pada aktivnosti imunološkog sistema, što ima za posljedicu povećan procenat infekcija. Naročito je to opasno za starije ljude, tako da bronhopneumonija, neka koja je ne svakodnevna, ali česta bolest, može kod starih ljudi u periodu stresa biti i veoma, veoma opasna. Kod mlađih je to manje zastupljeno. Koje su to bolesti koje izaziva stres? Da čovjek ne veruje. To je, na primjer, to je čitava lepeza bolesti. Počev, od infarkta miokarda, cerebrovaskularnog insulta, odnosno šloga, kako je u narodu poznato, povišenog krvnog pritiska, dijabetesa, zatim gastrointestinalni poremećaj, to je ili proliv, ili pak zatvorenost, teškoće u varenju. Astmu može izazvati. Od kožnih bolesti vitiligo, psorijazu, opadanje kose može izazvati. Tako, da ne govorimo o poremeću, sad ćemo kazati o nekim mentalnim i psihičkim poremećima koji stres... Anksioznost, depresija, napadi, panike. Anksioznost, promene brzog raspoloženja, osamljivanje takvih ljudi, depresija, što ste rekli. Mentalno, to je jedna zaboravnost, poremećaj pažnje, sve to stvara kompleksno. Ono što sam zaboravio da kažem, karcinomi mogu da se jave kao posljedica toga. Da objasnim gledaocima, smatra se da karcinomi, pored ekstra faktora, faktora životne sredine, jedan od glavnih odbrambenih mehanizama u našem organizmu protiv karcinoma, to je imunološki sistem. Zašto? Zato što imunološke ćelije su tako, napravljene, stvorene, da prepoznaju antigene. Međutim, oni, strane neke tela, strane neke materije koje dođu u naš organizam kao antigen. Međutim, ono što je veoma bitno, to je bitno da one prepoznaju i ćelije koje su počele da mutiraju, da se menjaju prema malignim ćelijama. I takve ćelije oni uništavaju. Znači, sa padom imuniteta može doći do poremećaja te ravnoteže i do razvoja karcinoma. Naprimjer, ulcerozni kolitis je jedan isto od mogućnosti nastanjanja stresa. Kao što vidimo, to je jedna široka, široka lepeza. O tome se malo priča. Mislim da i prevencija toga stresa trebalo bi mnogo više da se priča. I to bi bilo, izvinjavam se, to bi bio sigurno više upućen stručni psihijatar i psiholog. Kako jednostavno se boriti protiv stresa. Kasnije ćemo preći i na to. To je ono što je bitno. Svi od nas su osetili, imali su ko zna koliko stresova, akutnih ili hroničnih i tako dalje. Šta je bitno kod tih stresova, kod samog stresa, pokušati da se amortizuje njegov uticaj na naš organizam. To je izuzetno teško kad smo naprijed radi o smrtnim slučajima, o operacijama, o bolestima, ali mislim da čovjek tu mora da bude dosta jak. Da damo priliku gledaocu da se uključi. Imamo gledaoca na vezi. Dobro jutro, izvolite. Dobro jutro. Dobro jutro. Izvolite, slušamo pitanje za gosta. Hteo sam samo da pitam. Ja sam sada pijetam, ja sam nervni bolesnik, antidepresijan, pijem anafaniju i pijem besedin, kako, šta treba da se obratim, taj lekar, čovjek, šta je?
i besedim tri puta po jedan. Dobro, vi pijete lek za smirenje i pijete antidepresiv, kako sam razumela. Doktor u studiju je nefrolog i internista i pričamo upravo o tome kako stres utiče na sveukupno zdravlje. Da. I sad, koje je vaše pitanje? Pa moje pitanje je samo na... Pa moje pitanje je samo, teo sam da pitam ovaj... Šta biste možda još mogli da učinite, jel? Da, depresija, antidepresija, šta je? Pa, dobro, hvala vam. Da vam kažem, gospodine, jedna stvar, mislim, ja kažem, mislim da primate adekvatne lekove, međutim, ono što morate vi učiniti, što mi, ne možemo mi se pouzdati samo u lek, morate promeniti i vaš način života, što znači naterati sebe, depresija je poznata povlačenje u sebe, zatvaranje, zatvornost jedne osobe i tako dalje. Znači, morate malo se više družiti, ja sad pričam ovako, družiti sa ljudima. Ono što smo mi zaboravili, zaboravili smo, znači, porodica je osnovna ćelija jednog društva, a ujedno smo zaboravili i prijatelje, po znacima navoda. Znači, ne družimo se sa njima, sednemo na televiziju, nemamo volje i tako. Morate sebe naterati, a druga stvar što morate primeniti, to je malo fizičke aktivnosti, ne znam koliko imate godina. Znači, šetnje u prirodi, malo aktiviranja, bežati od nekih problema televizije, ne znam, teorije zavere, ne znam, i tako dalje. Jednostavno, izbjegavati ono što će negativno uticati na vas i pospešiti vašu depresiju. A lekove morate uzimati, naravno, uz kontrolu psihijatra. Evo, vi ste sada, doktore, dakle, načeli tu temu šta mi možemo da činimo kao prevenciju, jel, i oslobađanje od stresa. Akutni stresovi, kao što ste naveli, su neminovni u životu i spadaju u normalan tok života i naš organizam jeste dizajniran tako da mi možemo da se rešimo te vrste stresa, ali je problem ako akutni stres preraste u hronični stres i ako mi stilom života doprinosimo, jel, tome da u dužem vremenskom periodu budemo izloženi takvim stresovima. Međutim, ja sam htjela da vas pitam još jednu stvar o kojoj također možda malo pričamo. Dakle, ako uzmemo u obzir da je čovek um, duša i telo i da su ta tri neraskidiva kao sveto trojstvo, tu možda dolazimo i do te vere o kojoj malo pričamo, koliko nam je potrebna, pa čak i kada odemo dalje težim bolesnicima, to psihičko stanje i vera da zaista uspemo da se podignemo i da doprinesemo ozdravljenje. Hoćemo se vratiti samo da završimo ovo. Znači, prema tome, za vaše gledaoce, borba protiv stresa, to je da prvo analizirate da vidite šta je za vas stres i vaše mogućnosti da to smanjite na najmanju moguću veru. To je jedna stvar. Druga stvar... Imamo gledateljku na vezi, pa ćemo da nastavimo. Dobro jutro. Izvolite, slušamo vas. Dobro jutro. Dobro jutro. Dobro jutro. Poštovanje i za doktora i za vas. Hvala, izvolite. Ja sam htjela da kažem doktoru, da ga pitam u stvari... U 76. godini iz čista mira otišla sam na ultrazvuk želuca, a imala sam stresova i stresova i pronašli su mi da moram da idem da operišem bubreg. I operisala sam bubreg, karcinom sam imala. A sad imam 78 godina, ali i dalje. Pazite da kažem, ako ste završili sa pitanjem, vi ste otišli na ultrazvuk trbuha, ultrazvuk želuca, ne može se vidjeti želuca s ultrazvukom i vama je slučajni nalaz bio i tu ste imali sreću, karcinom bubrega, koliko sam razumeo. Moj, ne savjet, nego ono što trebate da uradite, znači to spada u malo blaže karcinome ako se na vreme otkrije. Treba da ga operišete i da se vremenom... Operisala sam. E, pa dobro. A je li bilo metastaza? Jeste, pa sve su mi očistili.
Da. Pa dobro, vaša, mislim, prognoza vašeg života, dužine života nije toliko zabrinjavajuća. Ono što morate da shvatite, morate živjeti sa tom bolešću. Ne trebate se preopterećivati, razmišljati. To je sasvim normalno da razmišljate, ali jednostavno to prihvatite kao deo svoga života. Šta da vam kažem? Znači, redovne kontrole kod urologa, i nefrologa, pošto se u godinama zbog bubrežne moguće slabosti, to je moj savjet. Znači, vi ste operisani, ja ne mogu sad da vam kažem o vašim baš detaljnim prognozama, jer ne znam patohistološki nalaz, ne znam operativni nalaz, koji je veoma bitan za te prognoze. Doktore, ja se vama zahvaljujem. Ja vama skidam kap. Kako vi to lepo objašnjavate i kako i u pravu ste. Sve ste u pravu do sad što ste rekli. Sve vas izgleda, ja vas svaki utorak slušam, ali danas sam vas toliko lepo saslušala i verujte mi da ste potpuno u pravu 100%. Ja vam se zahvaljujem i živi vi meni bili 100 godina. Hvala vam. I vi meni živjeli isto 100 godina. Svako dosta dobro ja vam želim. Znate, samo da vam kažem, da se našalim sa vama. Ko je vama dao pravo da meni ograničavate život 100 godina? Šta je 100 godina? Šalim se, naravno. Šta bi Bog šalim? Ma šalim se, šalim se. Hvala vam na javljanju i želimo vam svako dobro, zaista. I evo da nastavimo. Jednostavno analiza, zatim izbjegavanje nekih konfliktnih situacija i stresnih situacija i ono što ponavljam, to je, znači, ta fizička aktivnost. Mi smo se pretvorili u sedeće ljude. Sedimo za televizoru, sedimo u kolima, sedimo u kafani i tako dalje. Da se vratimo, dragi gledalci, da se vratimo svojoj porodici. Porodici nije dovoljno, pogotovo u deci, nije dovoljno da im obezbedite materijalno neko zadovoljavajuće blagostanje i tako dalje. Treba razgovori sa porodicom. Ja se izvinjam onima koji to primenjuju. Zatim, da se vratite svojim prijateljima. Znači, ne telefonom, nego da se nađete negde u kafiću, popijete kaficu kod vas, kući, na terasi i tako. Šta je poenta? Poenta je četvore oči. Bolje vide nego dvoje, par očiju. Znači, treba... I čovek jeste društveno biće. Društveno biće. Mi smo postali, nažalost, zahvaljujući internetu, tabloidima, mobilnim telefonima, televiziji, postali smo potpuno otuđeni. To je i svrha, znači, ja sad, vladara sveta, da nas potpuno otuđe i tada mogu da manipulišu sa vama. Imamo još jednu gledateljku na vezi. Dobro jutro, izvolite. Dobro jutro, sam ja na vezu. Jeste, izvolite. Ovako, htjela sam da pitam doktora, vidim da je dobar stručnjak, inače su naši lekari svi stručnjaci, s obzirom da sam teški hronični bolesnik, ali s obzirom na sve to, meni je jednostavno jedan bubreg nestao. A drugi imam one karatidi, kako se zove, 137. Kreatinin. Da, tako da mi znači slabo funkcioniše. Pa me interesuje, s obzirom da sam operisala i koljeno i kičmu i da imam i godina, 81 godinu, da mi možete kazati kako je nestao bubreg, jednostavno ima tvrga gde je bio, ništa drugo. Pa da vam kažem, on je jednostavno nestao već po vašim godinama, 81 godinu, verovatno je došlo do ateroskleroze i zatvaranja krvnog suda koji ga snabdeva sa krvlju. Znači, arterije renalis. Arterije od srca prema mozgu? Ne. Od aorte do bubrega. Ne. Od aorte do bubrega. Znači, bubrezi se time snabdevaju krvlju i na taj način tu krv oni prečišćavaju. Verovatno je kod vas došlo do zatvaranja, stenoze, okluzije, jednostavno začepljenja, da kažemo jednostavno, te arterije i kao posljedica toga bubreg, pošto nema
ishranu kiselnika, hranjivih materija koje se nalaze u krvi, od koga i on živi, pored toga što je prečišćava, on se jednostavno ugasio. Inače, ova vrednost od 137 kreatinin je prihvatljiva za vaše godine i sa jednim bubregom. Ono što morate voditi računa, to je, znači, smanjite meso, ne sada da ga izbacite, umereno, znači smanjite ga na 130-150 grama dnevno, zatim više uzimajte povrća, vodite računa o pritisku, koliki je pritisak, ne bi smeo da bude veći od 140, eventualno 150 sa 80 sa 90 i ako bi pao taj pritisak, znači u ovim vrućinama, uzimajte dovoljno tečnosti, ako bi pao, verujte mi da bi skočio i taj kreatinin, jer ne bi bilo dovoljno krvi kroz bubreg koje bi on prečistio. Hvala vam. Ne treba mnogo da se zabrinjavate, treba, znači da nastavite jedan zdrav način života. Da, što se tiče toga, majka sam od dvoje dece obrazovana i četvera unučad i hvala Bogu sve je u redu. Neka se sreća da sam živi i zdravi. Idemo dalje, ja uvijek kažem nek su deca zdravo, a još samo jedno da se zahvalim mojima lekarima što su mi operisali koljeno i kičmu, pogotovo Miličkoviću što im je operisao 6 pršljena, to su divni lekari na Banju. Hvala vam na javljenju, da damo i drugima šansu možda da do kraja postave pitanje i da nastavimo temu. Hvala puno što ste se javili. Znači, ta fizička aktivnost, vraćanje porodici, razgovori u porodici, manje televizije, manje interneta, manje kompjutera i tako dalje, i šetnje. Međutim, jedan od lepih stvari koje bih preporučio vaši, a pogotovo što vi podržavate akciju i bili ste oduševljeni prošli put, kućni ljubimci. Zašto? Kućni ljubimac vam dođe, to je dokazano, znači prema tome bila je studija u Sjedinjenim Američkim Državama gde su pratili pola, one koji su imali kućne ljubimce, studije trajale nekde oko 20 godina i one koji nisu. Dokazano je da oni koji imaju kućne ljubimce žive u proseku 10 godina duže od ovi koji nemaju. Druga, pogotovo bi skrenuo pažnju za porodice koje imaju decu, da bi uzimanje kućnih ljubimaca socijalizuje decu, stvara im obaveze. Druga, i deluje, pošto se deca dolaze u dodir sa ljubimcem koji ima bakterije potpuno različite ili neke različite od nas, onda su smanjen broj alergijskih reakcija kod takve dece, astme, opstruktivnog bronhitisa. Imamo još jednu gledateljku i ovo će biti poslednja za danas, pa ćemo da dovršimo temu. Hvala vam na javljanju svima. Dobro jutro, izvolite. Dobro jutro, to sam pretpostavljam ja. Jeste. Dobro. Evo ovako, ja sam se malo pre uključila u program. Čujem čoveka kako fino priča, doktora. A pošto ja inače radim i ne mogu ovo vreme da gledam vaš program, ali sam sad na godišnjem odmoru. Pa može jedno pitanje vezano za pucanje dnevnog sistema, znači ne zdravlje kao zdravlje ovako, nego može ukratko. Kažite. Evo ovako. Znači, u prethodne 4 godine situacija kod mene je tako da sam se rastavila od muža. Žinka Postanar. To je stres, odmah da vam kažem. Da, to su sve stresovi. To je užasan stres. Tako je. U zadnje 2 godine 4 puta sam se selila. Naprosto zbog situacije, pošto su stanovi nenormalno skupi, koliko čovek nema platu da plati. Između ostalog, u jednom stanu sam, sad ne bi da, ali uglavnom bila prebijena, da sam morala da idem urgentni, policija nije htjela da reaguje, iako sam bila zaslomljena, nosila sam kragnu. U svakom slučaju, kad sam vidjela da to nekako teže ide, ja sam od toga odustala, mada nikad nisam zaboravila. Pa mi je, između ostalog, tata umro i sad sam opet dobila otkaz iz stana.
Vama su se naređali najteži stresovi. Vi ste u jednom hroničnom stresu. Da li vi imate neku terapiju? Možda bi to pomoglo, evo, doktoru, a doktor će vam dati savjet koliko je u mogućnosti u odnosu na ovo što smo čuli. Evo, mogu da čujem doktora šta će mi on reći, jer ja sam, evo, da, pre mjeseci i po dana, ja sam inače, pritisak mi je bio ili niži ili 130-80. Pre mjeseci i po dana išla sam da uzmem probiotik neki, nebitno, i rekao, ajde baš da izmerim pritisak. Jer kad mi je tata umro, bio mi je 150 sa 100, ali računala sam, ajde, to je ipak svesna situacija i tako dalje. Rekao, inače, meni je pritisak ok. Dobro, razumeli smo sve ukupno ovako, evo da čujemo doktora. Samo ovo još vam kažem. Meni je pritisak 180 sa 120, puls 110. I kad god merim tako, tu je, po tri puta mi mere, i nađu neki prosek. Znači, pitaju me kako se vi osjećate? A u stvari, pošto sam ja 4 godine u tom nekom haosu, da ja valjda više i nemam pojma. Valjda se to vremenom kako mi se dešava, da sam ja prestala kako bi rekla, da je to meni... Vi ste se navikli na jedan hronični stres. Je li tako, doktore? To je tako, gospođo, ako dozvolite samo da vam odgovorim, pa ću... Znate šta, to je stvarno, situacije su užasne koje ste vi imali. Selidbe, razvod, smrt oca, znači, to je nešto što je stvarno veoma, veoma teško. Međutim, vi morate da sednete, znači da sednete, ako imate, a imate verovatno prijatelje, porodicu, decu, da porazgovarate s njima, da iznesete šta vas muči. Jednostavno, to morate prihvatiti sa jednim filozofskim pristupom. Sve to što se vama događa za 10-15 godina će biti smešno kad se setite. Zaboleće vas, što je ono, malo ćete se uznemiriti, ali jednostavno, vreme je najbolji lekar, ono leči. I da molite Boga da vam se to ne događa više u životu. Stvarno je izuzetno teško podneti stres za stresom. Vi ste postali faktički žrtva hroničnog stresa. Dobro. A šta vi meni predlažete ovako, znači, inače, neku psihoterapiju, nešto što me može, jer ja kažem, nemoguće da se baš to meni sve dešava, tek tako. Moguće, pazite, niste, pogledajte malo sa strane, ima i gorih mnogo slučajeva, kako mislite da ste vi najgori slučaj, pogledajte, i onda ćete shvatiti da ste na neki način i vi srećni. Zašto? Pogine mu dete, ne znam, daleko bilo, unuče i to. To su strašne tragedije. Daleko veće od svega ovo što se vama dogodilo. Znači, prema tome, shvatite da ipak, bez obzira na ovaj stres, vi ste... E, to je taj pristup. Da ste vi srećnik u životu. Jer imate toliko ljudi koji su daleko veće stresove i nesreće doživeli. Moj vam je savjet da se javite psihijatru, da dobit ćete terapiju od njega, neku adekvatnu, i da imate dnevne bolnice za jedan oporavak, razgovore osoba koje imaju slične probleme ili iste probleme kao vi, i tada ćete shvatiti šta znači to rame za plakanje, šta znači ti prijatelji. Kada podelite vaš bol, vašu teškoću, vaš nemir sa drugim. Hvala vam. Hvala vam na javljanju i nadamo se evo da makar malo pomažemo sa, odnosno doktor sa ovakvim savjetima. Ne, ovo su, sve što kažem, to je jednostavno, ljudi moraju da shvate, ne postoji čarobna štapić koji će odneti njihove probleme, kamo sreće da postoji. Znači, glavni problem je u situacijama koje se nalaze, a nerešavanje tog problema stvarno je teško za ovu gospođu. Međutim, morate se vi angažovati. Šta je poenta? Poenta je, postoji unutrašnje nezadovoljstvo, ne govorim o gospođu, unutrašnje nezadovoljstvo mnogih ljudi. To je sve u redu. Znači, ako je on nezadovoljan, mora da radi na tome. Međutim, to postaje tragično.
i tad se stvaraju stresne situacije za njegovu okolinu, kada on to svoje nezadovoljstvo manifestuje na svoju okolinu. Pogotovo ako je na vlasti, kao što su bili ovaj Hitler ili ne znam je to, to je sačuvaj Bože, on unesreći milione ljudi, razumete? I pogotovo možda bismo ovdje trebali da dodamo ako čovjek negde nekada nije ni svestan uzroka svog nezadovoljstva, ali pronalazak uzroka i suočavanje sa istim je početak puta do rešenja. Stres je jedan od mentalnih poremećaja, to je nedostatak objektivnosti. Zato je potrebna saradnja porodice, razgovori sa porodicom, zbližavanje porodice i prijatelja. Ili sa stručnim licem, odnosno psihoterapeutom, stručne podrazumeva se psihijatri ili psiholozi da budu uključeni, ali ne mogu oni. To je ipak pregled od 40 sat vremena. Ostavljeni smo sami sebi i svojoj okolini, svojim prijateljima i porodici, poštujući uputstva koje daje psihijatar ili psiholog. I onda smo došli do jedne druge teme, u sklopu stresa. To je vera. Upravo. Dakle, koliko nam je potrebna, koliko pomaže potrebna, u podizanju čovekove podizanju psihe. Čoveka i držanju porodice i držanju ličnosti. Zašto se razbija vera, ostvare vladara sveta? Tad je čovek i porodica, tad je čovek prepušten njihovim marifetlucima, njihovim lažima i može se sektora poznata. Oni su poznati po tome što... Scientology? Da. Oni odvajaju čoveka i od porodice i od prijatelja. I onda ga... Šta je još nešto? Onda imaju, na primjer, u tim njihovim kampovima pod 17-18 sati rade, tako da čovek, mrtav, umor, legne, nema vremena za razmišljanje. To su sistemi ispiranja mozga. Vera je naša veoma bitna. Neću da komentarišem katoličku, protestantsku, koji su u dubokoj krizi što se tiče ovih afera i svega toga. Crkve se pretvaraju u disko klubove i tako. Međutim, zašto je bitna vera? Čovek verujući u Boga, naravno, verujući u Boga, on, kad mu je teško, ne mora čovjek da veruje, po znacima navoda, kad mu je lepo, ne traži se, ali kad mu je teško, tada ostaje, znači, samo Bog, vera u Boga. Postoji jedan ugradnji manastir u Nemenjim kućama na Kosmaju, posvećen Svetoj Petki. Pozivam vaše gledalce, ako budu dolazili na Kosmaj, da odu da ga poste, imaju sve oznake. Crkva je skoro završena. Sad treba se radi manastirski konak sa gostionskom kućom gde će moći porodice se najave. Ali kad budete dolazili tamo, to je u šumi, okružen šumom, pogotovo ove sa stresom, postoji jedan put kroz šumu koji nije asfaltiran, nije dobar za kola, koji se zove put duhovnog oporavka. Zašto se taj put duhovnog? Tu su misli svih naših duhovnika. Znači, ali ne biblijsko i nešto iz Biblije, jer mi nismo teolozi. Znači, da razumemo i da sad govorimo nekim jezikom koji je samo dostupan vrhunski stručnjacima teologije. To su misli koje su vezane za život. A na početku toga puta stoji zastani, pročitaj, zapamti. I veliki broj vernika koji posećuje, ja ga redovno posećujem i tako učestvujem u njegovom zidanju, posećuje, snimaju te poruke, čak su pustili, kako zove, da snima, da leti dron, da snimi te poruke. Tamo, kada odete, jedan od uslova, kada imate sveće da zapalite, imate ikonice Svete Petke da uzmete, to je sve naravno besplatno, jedan od uslova je da se posluže i deca i vi imate sokova, slatkiša i drugi uslov je da barem 15-20 minuta sedete ispred crkve da priroda i Sveta Petka uđu u vas. Ispričat ću jedan primjer. Ja sam sedeo tamo, pošto nedeljom iznosimo deo pokrova Svete Petke koji smo dobili iz jašija na poklon. Ne može, pošto manastir nije zaživeo. I dolazi mlađi čovjek, jednom 35-36 godina, u nekom Mercedesu, zatim je na stakla, vidi se da je biznismen. Izlazi nervozno, ono je korektno odgovorio. Ja mu sad objasnim šta, celiva i tako dalje. Poslije dva minuta on izlazi.
I kreće tamo, pošto je mlađi od mene mnogo, ja imam 83 godine, ja kažem, mali, gde ste krenuo? A kaže, Dine, ajde, vraća se ovde, sedi. I on stvarno vrati, sedi ovde 10 do 15 minuta, a vidi se avala, vidi se onaj toranj, vidi se uralji, dalje onaj bazen, onaj beli i tako dalje. I on sedi jedan 12 minuta i čovjek skoči i počeo me ljubi. Šta je, mali? Kaže, ja ne znam, gospodine, kako da vam zahvalim. Imao je neke probleme, poslujemo kao što svi imaju, možda veći. Ja posljednjih 15 godina nisam bio rasterećen. Njemu kaže, mali, navrati ovdje i kad imaš probleme i kad nemaš probleme. Tako da vam je moj savjet da odete tamo, da posjedite i to. Zašto je vera? Vera je veoma bitna. Ako verujete, kad sam bio na frontovima, čak i ateisti su se krstili. Kada ne možete ništa, naravno mašete rukama, ali ne možete ništa promeniti. Ja često kažem, kad se pomolim Bogu, Bog mi pošalje slikovito, dva anđela na ramena. Ali čak i ako mi ne pošalje, ja verujem da mi je poslao i to me, u stvari, to je značaj vere i daje mi snagu. To je značaj vere. Mnogo vam hvala. Evo, verujem da je ova priča izuzetno značila i našim gledalcima, da smo nekako sublimirali, dakle, i život današnjeg čoveka pod stresom i gde nas to vodi i kako možemo da preveniramo stres, da promenimo životne navike, ali i ova priča za kraj o veri bila je, ja mislim, šlag na to. Hvala mnogo, profesore, što ste bili sa nama. Hvala vama.